rođen dan, srećan, srećan, srećan ti rođen dan. Saša Popović napunio je 65 godina, a žiri Zvezda Granda direktoru je priredio pravo rođendansko iznenađenje. Na snimanje četvrte emisije Četvrtog kruga Saša je došao, ne sluteći šta mu kolege spremaju. Najpre publika Saši čestitala rođendan. Onda je na scenu izašla Jelena Karleuša i zamolila Sašu da joj se pridruži kako bi mu čestitala rođendan. Molim te da dođeš ovde, samo da osati tvoja mala grca. Da li su ti pogrešni solici? Ja, molim te, možeš samo sedeti. Ajde da probaš. Ajde, samo jedan sedeti. Ta pacir je nešto drugačije, da. Molim te. Molim te da ti prenosi da sedneš, čestitam rođendan. Mislim da si zaslužio da sedneš. Nakon što je Popović izašao na binu, Jelena mu je otkrila da mu je žiri spremio iznenađenje. I odmah nakon toga na scenu je izašla trbušna plesačica koja je zaigrala vatreni ples ispred Saše i to uz pesmu Hej šeki šeki. U studiju je nastala prava euforija, ali tu iznenađenjima nije bilo kraja. Nakon što se plesačka predstava za direktora Granda završila, na scenu je izneta torta u obliku crtanog lika Baje Patka sa kojim žiri često poredi Sašu. Zatim su na scenu izašli svi članovi žirija i zajedno sa publikom otpevali rođendansku pesmu Saši Popoviću. Prva koja je čestitala rođendan Saši Popoviću bila je Mira Škorić, koja mu je donela i poseban poklon. Na vam mužu rođendan, tu je. Ja sam na rođendanu kod mog muža. Sedi kući, ljubavi. Direktor je nešto posebno, tako da ja Saleta mnogo volim i naravno mi smo svi danas ovde svejedno na zadatku, tako da srećan mu rođendan, ovako i javno. Ma Mira je moja drugarica, mislim. Mira i ja 30 godina već. Ono što se kaže, ratujemo zajedno, odnosno radimo. Pa izgleda kao dečko 30, a o njegovoj energiji ne treba govoriti stvarno. Da su meni 22, ja bih lako u životu sve. Iako je ovo Saši 65. rođendan, on bi voleo da su brojevi na torti malo drugačiji. Je li vam odgovara taj 65? Ne odgovara. Bilo bi lepo, ali daleko. Dao bi sve što imam za tu, da je 10 godina. Članovi žirija Zvezde Granda imali su posebne želje za Sašin rođendan. Ma ja mu želim samo da je živ i zdrav, on nama 100 godina. Eto, to je sve drugo on ima. Pobrinuo se on sam za sebe, ne skiram se ja za njega. Samo da je živ i zdrav, da ga zdravlje posluži, eto, to je ono što mu ja ju želim da mu se da ostvari, a sve drugo ostvario već sam. Vlasnik malog cirkusa danas slavi 65. mi je rekao u poverenju i nije mu baš pravo, ali dobro, dobro izgleda, šta mu fali, šta mu nije pravo. Dobar je i pun energije, zdrav,
sjajan saradnik. Pa da ne ode u penziju. Eto, to sam mu poželao. Ali mentalno. Neće on ići u penziju. Nego da mentalno ne ode u penziju. Pa ja Saši Popoviću uvijek poželim sve najbolje. Zato što je on jedan pravi prijatelj, iskren prijatelj, jedan pravi profesionalac, jedan borac za sve njegove saradnike, gde, hvala Bogu, ja pripadam i spadam. I pre svega neko koga poznajem više od 30 godina i u koga sam sigurna da mi, ne daj Bože, nešto ustreba, da bi mogla mu se obratim i da bi to bilo pozitivno. Ono kao gledam ga, sedi ovde sa svima nama, to je 65. godina, i dalje toliko volje, ljubavi i želje u poslu imati u njegovim godinama, on nije svoje planete, definitivno. Definitivno nije svoje planete. Čovek koji stvarno izgara za ovu varijantu i čovek koji čak i kad dođe kraj svega toga snimanja nekog u toku dana, on je taj koji dođe i svojom energijom je i tekako sposoban ili da nas nahvali ili da nas pokudi, odnosno se izdere na nas, što pokazuje da ja sam mu poželeo, odnosno predvideo, i to će se desiti, verujte mi, da u 70. godini postane otac po drugi put. Ne bi uopšte začudilo kad je on u pitanju da mu se i takva stvar desi. Samo da je zdrav. Samo da je zdrav, naš ba Patak ima sve ostalo. Sve ostalo ima, samo zdravlje mu treba. Mislim, ne treba mu nego da ga služi i nadalje. Srećan, srećan, srećan ti rođendan. Srećan, srećan, srećan ti rođendan. Čitav dan primao je čestitke i može se reći da baš ne uživa u tolikoj pažnji. Pa vidi, ne volim taj dan kad sam prešao ono 50. A da ne kažem 60. 65 godina, to je... Mislim, ako uzmemo da mi je Vanga rekla lično da ću živeti do 86. godine, sad brojim, evo, 65, znači ostalo još 21 godina. To je lepše. Nego razmišljam tu 86. godinu. Samo da me ne strepi negde na nekoj audiciji kad budem bio. Svi su me iznenadili, ali nepotrebno, veruj mi, nepotrebno. Mislim. Najjači samo ostaju, nikad se ne predaju. Iako na sceni izgleda da među žirijem vladaju nesuglasice, iza scene sve je to mnogo drugačije. A to je lepo. To je lepo zato što to znači da mi se držimo 4 godine i zaista smo već onako počeli da budemo kao jedna porodica. Jeste da se svađamo, ali u svakoj porodici ima i svađa i rasprava. Mislim, to je realnost. Dobro, zvuči sumanuto, ali na neki bizaran način mi zaista jesmo jedni drugima prijatelji, mislim, ja sigurno jesam svima, da me bilo ko od njih pozove u 5 ujutru, ja bih bila tu za svakog od njih. Provodimo jako puno vremena zajedno i onda je praktično nemoguće da do neke vrste zbližavanja ne dođe. Tako da, šta ja znam, dragi su mi, ali istovremeno i kad ih ne vidim po mesec dana sam beskrajno srećna. Često se dešava da iza scene proslavljaju rođendane i može se reći da u tome uživaju. Pa dobro, to je lepo dok se slavi. Uvek treba nešto slaviti. Ja uvek volim da nađem dobar neki razlog i povod da se slavi. Mi smo pre svega kolege, drugo, već smo toliko jedne na druge navikli da prosto mislim da kad dođe sad odmor, opet će biti kao i prošle godine, svi ćemo jedan drugom nedostajati, mada se viđemo na tim poslovima, ali u principu je ovo jedna priča koja ima pre svega dobre namere, pozitivnu energiju i samim tim je sve na kraju u plusu, da ne kažem pozitivno. Uvek je fora kad se ljudi između sebe znaju da ga udariš tamo gde je najtanje. Tako da mislim da je cela priča skrojena apsolutno kako treba. Saša Popović je za rođendan Mariji Šerifović poklonio kozu, a ona je rešila da mu se ovaj put zajedno sa svim kolegama malo osveti. Samo pogledaš u poklone ko je kome šta priredio, ko je kome šta uradio i to jako puno, vrlo i veoma govori o svakom. Znaš šta, još nismo počeli emisiju, a Mariji ne verujem, nešto mi je sumnjiva. Valjda nije jarca donela. A ja njoj nisam tražio poklon, prema tome mislim da ga nije ni donela. A ona je tražila poklon i ja sam je donela. Sve sam pare popio, popio, popio. Da li Saša više voli poklone ili možda više voli koverte? Koverte sam ti dobila. Ovo
Poljubila sam ga i dosta mu je. Šta mu treba njemu više? Ja mislim da je on neko ko voli prijatelje pre svega i dobro druženje i dobru energiju. Sve smo mi to već na neki način, smo ostvareni ljudi i umetnici i ljudi. Tako, svi smo u tim godinama da je to, hvala Bogu, vrlo jasno i evidentno, ali ono što čega nikad nije dosta, to je pravog prijatelja i te neke pozitivne energije, da ne kažem druženja bez zlobe i bez ružnih stvari. Ne, vidi, njemu ne treba koverte, njemu trebaju neke druge stvari od nas ovde. I mislim da mu to dajemo i da ćemo mu iz kruga u krug sve više i više davati, ali... Primetili smo da su svi uživali, a čestitkama direktoru Grand Produkcije pridružuje se i ekipa Grand Newsa. Saša, srećan rođendan! Ja sam da jednu stvar želim da kažem. Prvo, hvala vam zaista puno, iskreno i krijem da mi je rođendan. Sada ste prijatelji svakodni kad mi je rođendan. I koliko imaš godina? 70! Nemam 70, ovo je... Ili Marino ili Jelenino maslo, ne znam čije. 57, ajde, ne bude... Dobro. Ja samo jednu želim stvar da kažem. Volim ih najviše na svetu, ali... Ali, dragi gledaoci, srećim ludacima nisam radio.